Dobrodošli u još jedan čas CPG i Metro škole kuvanja. Danas ćemo pripremati rižoto, to jest više vrsti rižota. Vidjet ćemo kako se pravi krema, to jest rižoto mora da ima kremu, on se ne oblikuje, nego se samo servira na tanjiru i mora da bude kremast. Vidjet ćemo upotrebu vina u pripremi rižota, zašto u stvari služi vino i zašto se ono dodaje. I vidjet ćemo šta se događa kada šafran dodamo u rižoto. Da moja omiljena jela nisu baš i najzdravija jela, ali sada ću da budem iskrena. Omiljena mi je testenina. Nedavno sam bila u Istri i jela sam njihovu tradicionalnu testeninu, a to su fuži i pljukanci sa šparglama i vrganjima. A volim i domaća vojvođanska jela, isto od testa, rezance sa sirom i gombovce. Međutim, ipak najčešće mi više prijaju salate i jela od povrća, što volim da jedem u toku radnog dana i uopšte nekako i redovno ispravi. Najdraže jelo mi je svako koje neko drugi spremi umjesto mene. Ne biram mnogo, sve volim da jedem. Ali recimo najdraže koje ja umem da napravim, to su čamčići od tikvica. Ja ih brzo zovem čamci, znači tikvice se seku na pola, izdubi se sredina i stavlja se razno neko povrće, recimo mogu šampinjoni, možda neko fino suvo meso, možda malo parmezana, već prepustite to svoje mašte kako ko voli, ali uglavnom to je nešto što ja umem da napravim i zato mi je posebno i drago. Ja sam Nikola iz vinarije Tikveš, evo nas opet u Metro Horeca centru na času škole kuvanja. Za vas smo pripremili dva vina, u pitanju su Grenache Blanc i Merlot. Za Grenache je karakteristično da se ne zna odakle tačno potiče, da li iz Francuske ili Španije. U svakom slučaju Makedonija daje sjajne rezultate. Ovo vino ima jednu svetlo žutu boju sa zelenkastim nijansama, na mirisu je cvetno i osvežavajuće, dok prevladavaju arome dunje i breskve. Također ovo vino ima 14% alkohola, veoma je lako parivo sa hranom i favoriti ljudi iz vinarije iz razloga što se tako lako kombinuje. Danas ćemo ga kombinovati sa raznim vrstama rižota. Sljedeći na redu je Merlot. Merlot se u svetu popularno naziva kraljevsko vino, veoma je cijenjeno i poštovano. Ima rubin crvenu boju, u aromatici preovladavaju ukusi prezavog grožđa, meda i šumskog voća. Služi se na temperaturi između 16 i 18 stepeni i veoma je lepo izbalansirano i zaokruženo. Moje omiljeno jelo je sarma, definitivno zato što moja mama je majstor za pripremu fenomenalne sarme. Inače, ja zaista ne znam da je pravim, voljela bih da naučim, evo kad se udam, potrudit ću se da je naučim. Inače, kada nemam vremena i kada jako mnogo radim, često pripremam testeninu sa gorgonzolom ili recimo neki rižoto, znači to ćemo danas evo učiti. Tako da to su neka brza jela koje ja ono sa piletinom, sa junetinom, to su neke uglavnom neka jela koja najčešće pripremam.